Čekaj, moramo njoj da otvorim. Ne, je pukao nakad, tako da ja ne mogu. Otvori, otvori joj. Znači, ovo je moje energijsko piće koje uskoro u prodaju u svim prodavnicama u Srbiji i Crnoj Gori i uskoro i u Bosni i u Hrvatskoj itd. itd. Ali, sada želim da iskreno prokomentarišete moje, znači nemojte da glumite kao jao, dobro je da me ne izblamirate na live-u, ako vam se ne sviđa, ne, ne, ako vam se ne sviđa, recite da vam se ne sviđa, iskreno. Izvolite, probajte. Top. Meni se sviđa. Dobro. Meni isto, top. Top, jej! Ovo nije plaćena reklama, majke mi, majke mi. On je bombone, on je ljubičaste. Da. Nešto mi jedemo, malo se tamo stanje, ja? Pa gde ću? Ne znam. Pa teško je da vam, velike su ove stolice, glomazne su, gabaritne su. Ne, ne, druge, sive. Šta? Hoćeš sive stolice ove? Pa nećemo sive, dobri su ovako, snaći ćemo se, jel tako? Jel tako gošće moje drage? Da. A vidiš, što ja nisam u fokusu, ne može da nas fokusira svo troje. A, ovako moram se odaljem zapravo da bi bio u fokusu. Okej, okay, Ellen, dobrodošle. Bolje te naravno. Bile ste u Dubaju, jel tako?